bajo i sve to, ništa. A Crna Gora ima svoje zakone, mi imamo svoje. Koje? Pa i ti liče puštaš to kod nas tu, razumeš? Bradovice ti ne smetaju u Crnoj Gori kad se kupam bajo u plaži kad so stisne. A bolje, čekaj da naježim. Despiću! Ne, ja ću vas, čutiš da zdeš. Rodio si se večeras ponovno. To je reinkarnacija, prijatelji moji. Ej! Volim te! Ajde, reinkarnacija, reinkarnacija. Šta to znači da si novi ti ovo leto? Ne znam, moram pitaš ChatGPT, brate. Čekaj da ukucam. Samo tako, brate. Odakle je ideja za ovaj performans? Dakle, ideja? Da. Nije ovo ideja, ba, ovo je činjenice, bra, ovo su činjenice, ba, nije ovo ideja, ba. Ovo je činjenice da, da vidiš ko ti je tata, ba, razumeš? Nema tu ideje, kapiraš? Ovo su stvarno dešavanje prave stvari, ba, kapiraš? Čekaj, kad pogledaš sve nastupe, kad pogledaš sve nastupe ova 3 dana, je li tvoj najbolji? Da li je moj najbolji? Da, ali neću skromno. Ali iskreno, ba, neću skromno. Šta, nećeš skromno? Neću skromno, hoću iskreno. Pa, ako hoćeš iskreno, mislim da ja... Ako hoćeš baš iskreno, brda iskreno, ono baš. Brda iskreno, mislim da ja nisam u tom takmičenju. A, znači ti si u drugoj dimenziji, Bajo? Jer je Singer tata tu, Bajo, nisam ja u tom takmičenju, brate, tu se takmiče ljudi, ja dođem i ono, kapiraš, Bajo. Znači medalja je zauzeta, samo... Nema medalje, Bajo, ja sam tu gazda. Nema tu medalje. Ali što se raspoznao? Razumiješ, Bajo, diploma, diplomski, Bajo. A šta treba neko da uradi sad da bi te nadmašio u tom? Da mi pomože. Ozbiljno, stvarno. Da me nadmaši? Da. Pa mislim da, ne znam šta da uradi, Bajo, ono šta da igra i to. Misliš da nemaš konkurenciju? Pa nije, ne, ja iskreno pile moje malo mnogo si lepa, se ne takmičim, razumeš? Nemam ja takmičenje, nešto, drugi takmiča, ja tu odradim to što treba, Bajo, zatvorim, razumeš, i idem kući, Bajo. Čekaj, a od ove starije garde pevača, ko ti je onako najbolji performer? Ko je starija, ko je živ? Pa recimo od starije garde, ne znam. Ko je živ, pa reći, ja ne znam ko je... Era Ojdanić, nemam pojma, Vera Matović, Ceca Brena i ostali. Šta? Ko ti je dobar performer? Nije Ceca starija garde, Ceca je bre devojčica još. A, jel da? Ti priča, a slav si nešto na njoj, jel? Sramota da te bude, Bajo. Nije, pa slušaj, ti si za klince, Ja za klince? Da. Ovo sve ovde plus 40, istina. U minusu. A šta si rekao, kakve garda? Ne, kakvi su ti performeri, mislim, generalno? Odlični, brate. Ko ti je najbolji? A nema tu najboljeg, Bajo, svi su drugačiji. Ne, stvarno sad. Sad se poliraš tu reći. Ne, stvarno, svi su drugačiji, Bajo, svako to radi drugačije i neko, na primjer, da radi, Bajo, to što ja radim bi bilo možda cringe, a ja, Bajo, da radim to što drugi radi, da mi ono igraju tu nešto tu iza plesačice i ja da radim na sebi he-ha, to bi bilo isto cringe. Znači, sve ima svoje, Bajo. Ja sam u svom nekom, Bajo, kalupu i imaju drugi svoj taj neki kalup kako to rade, Bajo, i to je sve legitimno. I generalno mislim da je ove godine baš bilo ono, što se tiče izvođača svega, ono baš poentiranje i da su svi potrudili baš brda jako, ali ja nađem. A zašto si izdao Vendi? Zašto je nema večeras ovde sa tobom da izvršite neki performans vaš? Dobila je, nije mogla. Ko Vendi dobila? Da. A uložak? Ja rekao, brate, mora da izađeš za one patike trčolice. Kaže, dobila sam imao odliv, srećno, sve najbolje, volim te, ljubim te, sve ono, na kameru. Jel Vendi može da ti parira po energiju? Vendi? Može, kad bi radili tu vrstu muzike zajedno, Bajo, na takvom vrsti veselja, to ti je, Bajo, ono, univerzum X. Nisi bila u tom univerzumu, u lepoticama, Alena. Jer ti razumeš to? Veruj mi, nisi bila. To smo jednom odradili, pa sam kući završio, brate moj, na razgovor. A što ne pozoveš Vendi za duet? Što ne pozoveš Vendi? Ne duet, ti to ne razumeš. Dođi za duet. Evo pozovi. A dobro, pa mora to sve da se uskladi, brate, ja još i radim i građevinu, tamo radim fasadu u slobodno vreme da zaradim. Gde u Crnoj Gori ne plaši? Ne, to završim i onda potrošim pare pa radim građevinu, Bajo, ono, fasade, ove stirodure i to preko drugaru. Ali teško da singerice, Era ne da, Era Ojdanić ne da Vendi. Era isto, brate, isto kraljina, baš. I Mile isto, brate, isto, ono, oni se drže baš jako, Bajo, iskreno svaka čast. Ja mislim da se ja ću tad u tim godinama već da bude na pecanju nekom i ono, ko zna,
ako mi žena bude živa, bit ću neki maloletnice juriti i to. A svi se foliraju. Svi se foliraju, nešto samo Era Ojdanić prizna da voli mlade žene. Era je sila, Era je sila. Era ga živi, bajo, on je za malo da ga ugrizam bude besmrtan, brate moja, ali bit će. Pa da, ima Music Week večeras. Šta kažeš? Pa bio je. Znači, Hermetina, Bajo. Dobar Music Week. Dobar Music Week, dobro prošao, nešto se dešavalo. Da li je bilo dobro, nije, ko će ga reći. Šta se dešava sa tvojom muzikom, a spremaš nešto? Gdje si ti? Evo. Sa mojom muzikom, ništa. Pa ja svaki mjesec i po 2 izbacujem, ja sam redovan. Đak sam 5+, ako gledam fakultet si 10. Za primjer. Iskreno. Neki dueti? Pa biće duet. Sad vidjet ćemo šta ću pre da izbacujem, ali ima tu spontanih nekih stvari koje se meni sviđaju, tako da bit će svašta nešto. U principu sigurno nećeš ostati gladna moje muzike, slušat ćeš to na vreme i sve ću ja to da ti, znači sad možda i u početkom avgusta nešto te čačne malo, bolje bi ti bilo nam samo da se čačkaš. I narodnjačkih trilera. Znaš kakav znaš ti, znaš, osjećaš noke do živca, prijatelj, ovo nema. Majke mi, brate moj. Šta treba crno da ima? Pa bolje ti imaš crno, brate moj, to ti baš nije zdravo do jaja i ostaćeš kao građevinar na kraju. Slušaj ovo, imam sledeću Bajo pesmu, znači nešto slično kao Buljamić, ne samo mnogo malo veći i ono turbo gas, ali to čekam tamo za septembar. Ja puštam stvari u pravo vreme, znači ide ovo leto, miriše na dizel, brate, 90-ih i to. Kapiraš, u septembru Bajo će da bude ono što je za septembar, tako da bit će. Jesi uzao nova kola za leto? Ili si dalje zadovoljavaš onim što ti ideš 280? Šta kenjaš? Ne, šalim se. Pa ne znam šta su ti nova kola, brate. Imam tu nekih kakvih kola, Bajo, to je ono sve sirotinski, preživljavam. Pa preživljavamo, Bajo, ono, kako stignem. Tako stignem, tako da bit će to dobro. Izdrži, bit će bolje. Eto, da ćeš uđeš u reality, neću. Eto, to je to. Bili smo se lepo družili, hvala vam puno Bajo što ste došli na Eči Gas Bajo ove godine i budite dobri, jedite kuvene Singirica vas voli i dođite u Crnu Goru Bajo da vas nahranim Bajo i da vas upučem ko ljude i da vas ošišam. Ajde, Maksic. Pa nemam pare za to, nemam za one preko Instagrama. Tako da, to ti to u principu Bajo. Eto.